Prva pesma je pesma Ljube Aličića. Pored mene se nalazi njegov tata i njegov prijatelj. Imam sunce u očima, mesečinu u postelji. Imam tebe da te sanjam sedam dana u nedelji. Imam srce u grudima, za tebe se duša čuva. Ove ruke da te štite kada hladni vetar duva. Ako smeta tvome ocu, ako kaže kako grešiš, ti mu reci dušo moje. Može da nastavi dalje, ima dovoljno spuštenih zidova, mora da ima minimalno bar dva spuštena zida da bi nastavio dalje. Malo još uvek je, da kažemo, bosanac taj koji drži svoj zid. Od malena ja sam s njom ispraćao leta, život nas je odveo na dve strane sveta, nisam znao ko je kriv, pa kriv ih sve redom. Zakleo se, naći ću je, makar s kosom sedom. Idu dani, majko moja, a od njeni pismo, umreću od tuge, što zajedno nismo. Želiš svadbu moju, član žirija, sedmi je isto dao da, ne znamo ko je u pitanju još uvek, da li muško ili žensko, pevač, pevačica, tekstopisac, ne znamo, aranžer, kompozitor, ne znamo ko je, ali piše da. Jedino još zid stoji kod Dragana Stojković. Idu dani, majko moja, a od njeni pismo, umreću od tuge, što zajedno. Želiš svadbu moju, al pusta ti želja. Nema ništa, majko, od tvoga veselja. Evo ga, spušta jo. Evo uspeha. Jo, kako ste mi divi, ko na carini. Da poslušamo šta će žiri da kaže. Miloše, dobar si bio i na audiciji, da znaš. Hvala. A evo, sad ćeš čuti šta će žirija ti kaže. Evo, recimo, krenut ćemo od Ace Lukasa. Mislim da ti Aca i Viki su ti tu, ti da. Prvi dali ovaj glas. Evo, prvi put si u Zvezdama Granda. Drugi put. Drugi put. Ja ne znam, neće nas. Prošle godine bio. Prošle godine. I dok si stigu? Pa dobio sam 6 tastera u prvom krugu, ali sam ispao. U prvom, a. E, vidi sad ovako. Tako to ide kod nas. Ja... Ništa nije garancija. Ja mislim da tebi ova druga sezona biti i poslednja sezona, a ne zato što ćeš da ispadneš, nego zato što ćeš da ugraš do kraja. Hvala. Prvi kandidat u novom serijalu da je bio pa skoro pa savršen. Svaka ti čast. Hvala puno, hvala. Dobro. Marija. Ja moram da priznam da ti se ne sećam iz prošle sezone, ali nema veze, nije ni važno. Ti si večeras pevao dobro, jedino, eto, neka moja zamerka je, imaš onaj vibrato koji je onako neprijatan, to moraš da vežbaš, to je jedina stvar koju bi ti ja onako preporučila, da kad si sam sa sobom negde,
na WC šolju, tuš kabini, gde god. Sedi pa veže nebo da... da bude malo lepši, hvala. Da malo manje iritira. Eto, to je to, sve ostalo je sasvim okej, izgledaš cool, to je to, sretno. Bosanac. Pa što bi rekli kod mene, u mom kraju, varen i pečen pjevač. Da, da. Sa ove dvije pjesme, u prvoj naročito, u drugoj pjesmi, takve pjesme koje biraš od takvih pjevača, nemoj da kasniš u tempu sve vrijeme. Nije bitan toliko Triler, jeste, važno, ali ako pjevaš iza matrice, nemoj se šlepati uz matricu. Odličan si bio. Hvala puno. Popravit ćemo. Jelena. Miloše, čao. O. Koliko ti imaš godina? 18. 18 godina? Pa ti si se izgleda, doživio si neku metamorfozu od prethodne sezone do sad, pošto se ja tebe uopšte ne sjećam, a prosto je neverovatno da se ne sjećam tako dobrog Dasa. Ti si stvarno dobar Dasa. Izgleda si bio dete prošle godine, a sad si se pretvorio u... Sad je punoletan. Sad si punoletan. Ispao je odmah, pa možda zato. Sad možeš zato. Da mu radiš svašta. Marija, Marija. Pusti ti Mariju, nemoj ti da slušaš Mariju. Ne znam ja na što si ti mislila, dečko je sad punoletan, Bože, odgovoran. Misliš, mogu da mu kažem bez da se plašim posledica? Upravo tako. Da. Možeš da mu budeš mama. Miloše, bio si odličan. Jeste čula Jelena šta ti je dobacio Bosanac? Ne. Kažem, pa možeš da mu budeš i mama. Pa ja mogu, mislim... Ja hoću. Marija! Miloše, ne slušaj, to su pokvarenjaci, stari estrani, ali mogu da ti bude mama i sa... Ali nećeš. Ali nemo, ima on svoju mamu, naravno. A onda šta možeš da mu budeš? Ali kao neko ko je stariji od njega, iskusniji, mogu samo da ga puno pohvalim i da kažem da si na pravom putu, da jako lepo izgledaš, jako si cool, odmeren, imaš taj neki šmekerski... Prosto mi je nevjerovatno da si ispao u prvom krugu prošle sezone. Nisi ga zamijetila. Pa kažem, verovatno zato što se od deteta, od pačeta, da ne kažem ružnog... Pa isti ovakav bio. Ja doživio je metamorfozu i fotosintezu. Mislim da su se desile neke sinteze i da si ti postao pravi Dasa. Možda se zaljubio, dečko, pa sad lepo dobro, izgleda. Viki, izvoli. Miloše, ti ćeš svakako u daljem toku takmičenja biti jedan od mojih favorita, to je evidentno. I ako se po jutru dan poznaje, dobra ti karijera predstoji, imaš sve dobro, dobar izraz, dobru energiju, prelepu boju, dobar Triler. Sve je to po meni jako, jako dobro. Bravo. Dobro. Ana? Pa evo još jednog mladića na kog verujem, računam od samog starta. Nadam se da nas nećeš razočarati. Ovako dobio si divne ocene za početak. Lepo idu te starke i taj sako. Čudi me da to Karli nije prokomentarila. Ako nisam, rekla si samo da je cool. Cool. Ali mega cool si dodala sada. Da, mega. Odličan. Pevaš svakim delićem svog tela, vidi se da doživljavaš ovo što radiš. I bravo. Dobro. Hvala. Da čujemo... Tajanstveni, šta kažeš ti? Mislim da si bio odličan. U prvoj pesmi malo više sigurnosti je bilo nego u drugoj. U drugoj ti je malo opala koncentracija i slažem se sa Bosancem da obratiš malo pažnju na metriku. Ovo je Nada Obrić Garant. Kuma je došla. Je li došla kuma? Miloše, produkcija ti čestita, bio si sjajan. Uvaži ove kritike koje ti je Bosanac rekao i samo napred. I samo napred i meni su te super cool starke i sve što su ti rekli. Svaka čast odlično smo počeli ovu emisiju. Hvala najlepše. Hvala svima.